privlači. Mnogo te privlači, mnogo. Ti si napalio. I šta ti se sviđa po njemu? Dupe, grudi, tako. Samo da raširi noge, da je to. Ne, niko ne radi. Ne, pa za sada. Drugarija sve te pali ku njej, napalio si se. E, blamu, jedan pokri se ušima. Drugarica! U miši, u rupu i ti ona. Narod je tu. Ja verujem u sud naroda, da će biti jako kvalitetan. E, sutra! Narod će osuditi ovu ljubavnicu koja rastvara porodici, nema li da trudne devojke koje su sve po mesecu. Ludnici, jedni, vidim bi tebe, Sofija, da si truda, se mi vesi, kako bi se osjećala. I bi tad stavila... Evo, zove ti jedan. Tako je. Nije, gasi se moj ruk. Gasi se protiv predu. A to je to radio? Gasi se, pa ne, okej, te radio. Nema, ne, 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 bila iznena, da. Muzikom, ne može biti s jezikom nikako jer ja to ne želim. Ja ću onda pravam Ludilo more. U, dobro, dobra pesma je. Sve to na ruci. Ivana? Koje? A, tatuaža. Aj, probudi se malo. Mene vidim. Trebaš mi 2 minuta. A?